Od Kine Srbiji zaštitna oprema, medicinski aparati, dezinfekciona i druga potrebna sredstva u borbi suzbijanja i širenja virusa korona. Avionom su stigli i kineski lekari, specijalisti u različitim oblastima medicine koji su se sa virusom borili i u svojoj zemlji. Kina je naš prijatelj za vijek i vjekova, za ko zna koliko narednih stotina i hiljada godina. Pokazali su se kao naši prijatelji kada nam je najteže. Hvala im mnogo. I znamo da vi niste svemogući. I znamo da niste čudotvorci. Ali mi znamo da ukoliko budemo poštovali vaše uputstva, da ćemo moći da pobedimo koronavirus. Ovih dana mnogo puta sam rekla da smo mi čelični prijatelji. Delimo i dobro i zlo. Mi smo u najtežim trenucima, ne samo Kina, ne samo Srbija, nego i ceo svet. Virus COVID-19 predstavlja neprijatelje celog čovečanstva. U ovom trenutku nama je najvažnije solidarnost. Mi ćemo biti zajedno, zajedno smo jaki. Mi ćemo zajedno sa srpskim prijateljima da se borimo do konačne pobede. Kineski lekari prisustvovali su i sastanku kriznog štaba. U Srbiji će ostati nedelju ili dve i ukoliko bude potrebno, potom se i vraćati u našu zemlju. Oni su nama prezentovali kako su razrešavali situaciju u Kini. Kada se dešavala, saslušali su nas šta smo sve do sada preduzeli i mi nastavljamo odmah posle ove konferencije razgovor sa njima. Upravo zato planira se njihov obilazak i infektivne klinike i svih mesta gde se i leče trenutno i gde se planira lečenje obolelih, kao i razmišljanje o najefikasnijim daljim merama. Imamo taj put infekcije jasno definisan i vidi se kako se desilo zaražavanje. To je zaista na jako pozitivne komentare smo dobili, zato što to apsolutno govori da iako imamo lokalnu transmisiju, da je širenje infekcije itekako pod kontrolom i da ukoliko budemo svi odgovorni i savjesni u narednom periodu, bit ćemo na dobrim putem da suzbijemo epidemiju kao što su to uradili i oni. Još je rano da se priča za to, ali polazna osnova nam je jako dobra. Medicinski stručnjaci iz Kine procenjuju da će Srbiji biti potrebno 29 dana za stabilizovanje situacije sa virusom korona i to samo ako svi striktno poštuju sve uvedene mere.